Dobar dan. Vreme je da vam predstavimo šta je naša ekipa zabeležila za danas. Počinjemo. Ćirićom, teta se samo šalila. Teta se samo šalila. Nemoj da plaćaš, nemoj. To je samo bilo za Halloween. Pa vi ste tako divni, vi tako ste seksi. Meni to kad kaže seksi, meni to malo ogavno. Sad nemam veštačke trepavice, nemam štikle, normalna sam i normalno pričam. Našim gila svakog dana, odagenu Milana, bad bitch, seksi mama, jedan stajlik, pet reklama. I kada svi pomisle kako Jelena Krleuša više ne može da iznenadi svojim stylingom, ona opet sve razuveri, jer se na snimanju nove emisije Zvezde Granda pojavila u belom, kao Anđeo. Angel, kako je to lepo, ima ona pesma Don't call me Angel, znaš, ali pa neki malo onako sexy Angel, imali i takvih, hvala ti. Krleuša je podržala svoju koleginicu Natašu Bekvalac, koja će koncertom u Štark Areni iduće godine proslaviti svoj jubilej. Pa ja sam podržala i Miru, bila sam i kod Mire Škorić na koncertu u prvom redu, najveselija. I baš smo onako zdušno svi podržali taj divan jubilej od 30 godina. Naravno, mislim da je sada red na Natašu, postoje dosta duge karijere i uspešno je da se napravi ta jedna velelepna arena. I ja sam sigurno, pošto sam čula, igrom slučaja imamo zadnjičke prijatelje šta se sprema i koliko ulaže, da je ona, pored mene, još jedna budala koja radi stvarno za publiku i za slavu i ne štedi i napravit će spektakl. I ja jedva čekam da idem i evo pozivam sve gledalce. A Bekvalčeva je uzvratila komentarom na njen seksi performans. Lepo je kad se žene hvale, kad plavuše jedno drugu podržavaju i hvale. Mislim, dosta je bilo ratova, sad treba da pokažemo na jednom normalnom ljudskom primjeru da žene u show biznisu koje prolaze kroz jako teške periode u životu, koje su majke, neke samohrane, nažalost, kao što je Nataša, koje prolaze kroz teške medijske linč katastrofe, da negde jedno drugo treba da razumemo i da podržavamo, jer prosto da svi ćutimo, onda kad se to nekom desi, nikom ništa, a kad se desi nama, onda boli. Jelena je medijski linč osetila ove godine na svojoj koži, a podrška kolega je nekad veoma dobrodošla, jer nikad se ne zna šta može sutra da se desi. Treba da se podržavam, pogotovo u smislu žena ženu, majka majku i tako. Mislim da je to sasvim okej. Okay. Eto, i pozivam i druge javne ličnosti, pogotovo koleginice, da se manemo sujete i eto da, jer svaka će pre ili kasnije na svojoj koži osetiti taj medijski mač i onda bude jako teško. Ali Krleuša ima i mrku da je štiti od medija, kao što je to bio slučaj na koncertu Mire Škorić. Vodi me, mrko, vodite me. Povedi, ajmo. Ajde, vas, čak sam i s kurirom pričala, verujem. Mrku? Pa da, nije me mrka nešto, oni su me samo provukli, Ana i mrka. Mrka je super lik, ali ja ipak Anu volim. Mislim, Ana i mrka su divni ljudi u kojima ja imam veliku podršku i privatnu i poslovnu. I malo je ljudi koji su bili uz mene kad je mene bilo najteže. Ana je definitivno jedna od njih. Ona je bila u mojoj kući i kad mi je umrla majka i na sahrani i tako dalje. To mi jako, jako puno znači i to se ne zaboravlja. Jelena će novu godinu provesti u Beogradu, a u međuvremenu svi očekuju njen novi album koji je odavno najavila. Da, pa bit će super, Hayat će, to je album naš naj... Album je najavila još pre nekoliko godina. Kad sam došla pre 5 sezona, najavila sam album koji samo što nije. Šta će joj album kad je toliko interesantan da svi hoće da je vide? Šta će joj album? Niko neće ni da me sluša, hoće samo da me gleda, je li tako? Hvala. Ali stvarno, sledeće godine 25 godina karijere i bit će novih pesama, a mislim da je Hayat naš najekskluzivniji hotel i moramo da napravimo nešto baš gala. Repriza sam opet u Beogradu
u našem najvećem, najboljem klubu u Kasini, eto malo reklama za mene, ali do mene nešto reklama i ne treba. Kada su nastupi u pitanju, Jelena nikad nije štedela, pa smo se našalili sa njom da će novogodišnja noć koštati 100.000 evra. Pa kao vidi, 100.000 evra definitivno neću uložiti. Ja da imam 100.000 evra, mislim, mojih, ja bi definitivno otišla na Maldive jedno 4 meseca, najskuplje onu kućicu na vodi, ono, sa 6 soba i tako dalje, ali to možda sledeće godine. U svetu se slavi Halloween ili Noć veštica. Da li će se i Karleuša u svom domu maskirati sa svojom decom? Pa sam običala deci, a Tini i Niki, da mogu da pozovu drugare iz škole da napravimo kostium party, kostumiranu zabavu u kući. Odmah sam se naravno pokajala kad sam to izgovorila, ali shit happens, što bi rekli, tako da ću ja to imati u kući, maskimbal, i slikaću, pa ćete vidjeti koja će mi maska biti. Biću zla mama koja juri jadnu decu koja su došla da se provesele. Spisiću neki horor scenariju. Da li bi iko mogao to da zamisli? I onda kad se sve završi, ja ću reći, teta se samo šalila, nemoj da plaćaš, nemoj. To je samo bilo za Halloween. Ja više ne pijem ništa da zaspim, jer i kad zaspim je budna sam sasvim. I osjećam se još umornija. Milena Plavšić ugostila nas je u svom domu i otkrila da je i ona otvorila Instagram nalog. Još uvek sam poslednje dane Miholjskog leta iskoristili smo za šetnju po Karađorđevom parku sa Milenom Plavšić. Jeste, ovo je Karađorđev park, ja tu stanujem malo gore više, jedno 200 metara, znači između Karađorđevog parka i hrama Svetog Save. Mislim da je to najlepše mesto u Beogradu, ali svakome je svoje mesto gde stanuje najlepše. Zanimalo nas je i šta bi njene komšije rekle o njoj, da ih sretnemo i pitamo. Ja mislim da bi rekli da sam vrlo učtiva, da svakoga lepo pozdravim. S obzirom da sam pevačica, nema kod mene buke, nema neke galame, kao što se dešava, jel? Kad je pogotovo omladina, kad su mladi pevači u pitanju. Znači, sve u svemu, imam vrlo jedan fin odnos sa komšilukom i sa svima koji me poznaju. Ne pitaj me šta ubije, moje srce boluje. I Milena se pridružila internet zajednici, jer je odnedavno član Instagram družine. Ja godinama kažem, ma nije to za mene, šta će mi to, ono, prvo su govorili Facebook da otvorim, ma kakav, reko, Facebook, sad ja da skupljam prijatelje po svetu, nemam, reko, vremena ni za ove prijatelje koje poznajem i sa kojima se družim, nemam vremena da se često sastajemo i da popričamo, sad ću ja, reko, sa nekima se družim koga ne poznam, i onda ja otvorim Instagram. Ali ja i dalje ništa ne znam, nego samo da postavim poneku fotografiju. Pa eto, za početak lepo mi ide, malo sam se zarazila što tiče Instagrama. Za razliku od mnogih, Plavšićeva bezrezervno pruža podršku svojim kolegama koje prati na ovoj društvenoj mreži. Ja volim da lajkujem, nemam taj problem da pohvalim moje kolege, da kažem bravo ako ima neki koncert, bravo, svaka čast, da im uputim srculence, da jedan poljubac, mislim, nemam zaista taj problem da ih pohvalim. Jedna od njenih fotografija sa letovanja napravila je pravu pametnju, kada ju je objavila i svi portali su pohvalili njen izgled. To je sve bilo, ja mislim, sa merom i ukusom. Ne znam, meni su tražili da li imate nešto, zvali su me baš iz jednih novina, da li imate nešto, molim vas, da rekao, ja sam na moru, da li imate neku fotografiju da nam pošaljete, možete li, pa rekao, evo, poslaću. I tako da sam ja natrla muža da me slika, muž koji nema pojma što se tiče tih estradnih zbivanja i šta tu sve treba i kako treba da se slika. Uslikao me i ja sam, eto, poslala te dve, tri fotografije, četiri, koliko li bilo. To je sada, šta ja znam, oni su to objavili, to je išlo od jednih do drugih novina, pa hvala im, šta da kažem. Svaku buru i oluju koju život strela, srce moje izdržat će.
Oduvek je sve osvajala svojim seksepilom, ali moramo priznati da bi mlađe koleginice stvarno morale da se zapitaju mogu li Mileni da izađu na crtu u kupaćem kostimu. Za me ne pada na pamet da je pokazujem svoje telo. Nisam ga pokazivala ni onda kada je trebalo da pokazujem, kada sam bila u najmlađim godinama i kada sam bila najpopularnija i najtraženija. Ali dobro, lepo je, mislim da čovek i kada u zrelim godinama lepo je kada kažu ova žena lepo izgleda, ali mislim ne treba da se preteruje, ja ne preterujem time, ja volim da lepo izgledam, ja sam uvijek nekako, kako bih rekla, više skromno obučena nego izazovno, nema pošto, glupo je sad da ja, kako sad, šta treba sad da se razgoliče, koga sad interesuje žena u zrelom dobu, mislim glupo je, ne znam. Volim da lepo izgledam, ali da ne pokazujem ono što ne treba u ovim godinama da se pokazuje. Neke poruke pratilaca su je nasmejale, a svi oni koji su 80-ih kada je žarila našom estradom, sada mogu da ju budu bliže, pa su ponekad i previše slobodni. I ja otvorim, a ono tamo, jao draga Milena, pa vi ste tako divni, vi tako ste seksi. Men to kad kaže seksi, men to malo ogavno, znate, mislim, čovo ja sa seksi. Što imam ja da budem seksi u ovim godinama? Ali eto, oni mene vide tako. Pa dobro, hvala im ako me tako vide. Ali ja ne želim sada da se oblačim tako da bi ja nekima bila seksi. Jer kome ja treba da budem seksi u ovim mojim zrelim godinama kad danas seksi devojaka prelepih na tone ima. Ne zna se koja je lepša od lepše. Doduše, danas malo se ta lepota kupi pa se plati, ali nema veze, devojke su lepe. Vesna Dedić, sreli smo na sajmu knjiga i priznala nam je da li muškarci kupuju knjige za sebe ili za nekog drugog. Nikada nisam dala na tebe kad si pada. Poslednji dan sajma knjiga u Beogradu proveli smo na štandu Vesne Dedić i sa njom sumirali utiske. Već 10 godina skoro ovde sam od jutra do večeri, družim se sa čitateljkama. Čitaoci muškog pola su kod mene statistička greška, dođu da kupe mamama i suprugama i devojkama. Ovogodišnji sajam je manifestacija za koju možemo reći, ja sam kao novinar reporter nekad dugogodišnji sa sajma, bilo je manje posetilaca nego prošle godine, tu se navode razni razlozi, pre svega lepo vreme, pa ljudi nešto nisu bili raspoloženi da ulaze u zatvoren prostor, ali ja mislim da su tu i neki drugi faktori doprineli tome, ali u svakom slučaju desetine hiljada posetilaca. Ako su muškarci na njenom štandu, statistička greška, priđu li barem da se slikaju sa njom? Da, priđu naravno da se slikaju i najdivniji su mi naravno muževi koji dođu da obraduju svoju suprugu, ali najveći procenat muškaraca koji dođe ovde kod mene na štand, to su sinovi koji kupuju za mame. Sinovi koji imaju i 50 godina i sinovi koji imaju 10 godina i čak postoje neki koji dolaze već godinama i to je zaista božanstveno i onda se slikamo i tako. Dobrodošle suze moje, dugo sam vas dugo čekao. Ali zato je bilo mnogo mladih devojaka koje su došle da kupe neki od romana, a uz to i daju pohvalu na svoj način. One dođu da se slikaju, kupe roman, ja im napišem posetu i onda kažu pokidali ste. I ja volim što sam pokidala. Sajam je odlično mesto i za dobijanje raznih informacija, koje Vesni kasnije mogu da posluže za novi roman koji sprema. Upravo posle sajma uvek kristalno jasno znam temu o kojoj želim da pišem. Tako da ovog trenutka, evo petog dana sajma, ja tačno znam o čemu će biti moj naredni roman i mislim da znam kako će se zvati. Nemoj da me pitaš, neću te reći. Da sam znao šta će da me snaže, ne bi dao duši da te nađe. Nismo uspeli da saznamo ime novog romana, ali smo saznali koji je od prethodnih najdraži, a koji najprodavaniji. Najintimnije, najdraži roman je roman Pola duše, iz milion razloga. Mnogim čitateljkama isto je to najdraži roman. Najtiražniji roman je i dalje roman Ničija,
koji prosto nije se desilo da dođe bilo koja devojka ili žena da ne kaže da joj je taj roman ničije obeležio život. Našalili smo se na kraju da je ovoga puta odgovarala bez lapsusa, a ona je imala i opravdanje za to. Ja kad sam na sajmu knjiga, ja sam zaista rasterećena i nisam na štiklama. Ti me uvek intervjuišeš kada na nekim crvenim tepisima, kada je 1000 fotoreportera oko mene, kada sam na štiklama, kada me večito nešto steže, kada imam veštačke trepavice. Sad nemam veštačke trepavice, nemam štikle, normalna sam i normalno pričam. Evo napravljena sred za potpisivanje. Hvala, važi. Hvala tebi na podršci. Vidimo se. Basa boli boli. Dragi moji, to bi bilo sve za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenja.